tu žicu ko da su prekido, pičku malo. Pa kako prekido si Vuko malo prekido, ti imam Vuko dan. Ma neće. Da mi pokaže napad, bre, ovde. Ti bo. Ajde, pokreći pa. Ajde, uključi! Uključen. Uključen, a? Da. Aj sad uključi. Aj sad uključi! Sad je isključio? Ništa. Što ih ne kontriraš, čovječe? Aj sad, prekista. Prekidač. Aha. Ajde, uključi! Uključeno. Sad ko da nemam dos, šta? Da li ovo realno? Da li ovo realno? Ajde, ubrzaj se, čovječe, čekaju te fanovi, evo ti... Iz Mitrovice došli, bre, kosovski čoč. A šta samo da vidiš, bre, non stop, samo gledaš na što? No, a, dobro. Ovo je fas. Ovdje nemam da je struju kad on je ključ. To nije tamo, ova ili u prekidu. Nešto se tu dešao. Ajde, uključi! Si uključio? Uključeno. Prekidača, znači ovde mora da mi svetli. A ona neće tu da mi svetli. Zašto? Pa nisi upalio lampu i... Nemoj ti da me boliš, evo. Sve ću mi. Jebo maj! Kažemo da uključi. Uključi! Uključeno. Ništa, dobro. To je priključ, jeste. To je dobro povezano. Znači, ovaj spoj ovde ne može. Ovaj spoj ovde ne može. Ovo sam mogo da izolio, kako da ne ubije struje. Ovaj spoj ovde ne može. Zašto ne znam? Prekidač ako mu šalje pa, to je dovod. Sad ćemo da radi prekidač. Tamo radi. Ovo je žica, jedan. Crna mačka ti je došla, čuš. A ako te ubije struja, šta će onda da bude? Šta je rekao? Kako će Kaja bez tebe posle? Hajde da ugasi! Šta da ugasi? Prekidač. Ugasi! Maco, gde si mačko? Ugasi prekidač. Šešće. Ugasi! Si ugasio? Znaš šta je problem? Šta? Ovo je prekidač. Koji? Kad gasim, palim ja.
Da. On je konstantno pod naponom. Dobro, mora da isključiš, evo sad sam vidio. Ne, ne, ali konstantno je pod naponom. Jel znaš? On mora da bude konstantno pod naponom, ali mi ugasi ga da vidim da li radi. Sad sam ga našao. A on ne radi, bre, Miloše, evo te, rekao sam ti čoveč. Onda bi non stop sijalo. Sad to mi ga ugasi. Evo, ugašam čoveč, viš. Pod naponom. On ne valja, sad od izlačenja, znam šta je. Čim je da prekidaš? Viš, tam ga ugasi. Pa i kad ga upališ, on je pod naponom, ti ja pričam. Znači, nema nula. Nema nula uopšte. Pa ne treba da ima nula, on treba cepa fazu, tako. On treba da cepa fazu, ali ima sto pod napon. Što ne bi smao kod znači to bude pod napon. Pa sad Đerdapa je, jebote, odakle će dobio. Ovo nešto nije ovdje. Poče da zovemo nekog električara da vidimo da rešimo. Daj mi onaj. Daj mi taj. Pa daj nekog električara da zovemo ja. Ma daj nekog zebačića. Više sam popizdeo. Ajde, čekaj te fanovi, evo te od 12 popodne, čoče. Više, ovdje je sve dobro. Evo, vidiš, stisni tamo. Opet, evo te, po 80 puta stiska, evo. Pa čovjek stiska jebote, cijelo popodne stiska u kuću. Stisnuo! Evo, stisnuo. Ova crna žica ne bi. To nije ta crna. Nije to ta, a? Pa nije. Pa nađi onda drugu ima. Ne mora da se mnogo pašće sa te stolice. Znači ovdje nije dobro. Ok, a nemamo fazu, sad. Kaže da otprilike ta jedna žica se ne gađa, nije to ta. Daj mu baterije na kredit, pa vidi unutra bre Miloše, evo te, možda ima još neka. Čekaj, evo ti baterije. Čekaj, zamerim baterije. Znaš što mi je uredno. Znači ovdje popu, mora ovdje da izolirimo, ovo je dobro, stvarno. Imaš trku? Nije. Mislim imao sam. Ovo mi je stovanje. Ajde, ubrzaj se, evo. Pa, he, zato sam se i ubrzao. Što me ubrzao, pa vidiš da je sve pomešano. Katastrofa. Yeah.
ko zna šta je tu u zidu uređen. Ona se mrda, ko zna gde je vezana i koja je tu žica. Kad ne vidi, nema je. Pa ništa, rekao ti čovjek, bre, da tu... Da izbušiš i ćao, bre. Da. Oni će to da rešavaju, prosto. Zašto ovdje je malo? Ne. Čupaj tu žicu, bre, kljaštima, da vidimo da li je to taj. Bijele će, taj. Taj šaci.